Odmah, kao.
بس انا بس Kaže mala, kaže, imam 14 godina. Ko ona? Mala, mala. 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 Darko, smisli će ti biti. Tamara! Tamara! Rešak, ja sam Tamara. Jer voli stroju! Ne! Voli stroju, e! Prati, još sam bio kod spale svi ove kipin džursi. Šta je? Ja, goce, a što nisi došli sa potom i Branko, čet, čekam ti cel noć. Jeli! Goce ima momka Goran Trojić. Ovo će mi lica i stranka da gleda, to sam ubeđen. Ona njega voli. Meni je upravo rekla, ovo će da ostane doživotni snima. Kaže, Cica, ako me budeš videla s njim, čuješ da... Ima! Nemo, brate, jebate! Ah, sine! Cita, cita! Cita! E, brate, kako si slanda. Cita, voli se za tigra. Cita, voli se za tigra. Cita, dobro, može bolje. Cita, voli Dragan jebe. Cita, voli Dragan jebe. Cita, voli Dragan jebe. Beži, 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 beži! Beži! Baci se sad! Je dobro, može brate. Ajde, ti. Cicu. Ajde, mi. Izdivaj me! Prema putu. Te vodi. Kino, da vidi kako su vredni Srbi. Da vide samo kakav kupus i paradajz imaju ljudi. Pita, jel imate izbjeglice? Jel imate izbjeglice? Došmo snimamo izbjeglice. Ne, stvarno vas pitamo. Jer tu Ljubiša Vesić. Trenutno je išao Ljubiša Vesić, gazda ove kuće. 10 maraka po ekranu. Dalje što ide. Pogledajte samo kako je ovo sada. Kako će tek da bude, vide ste ljudi. A može on sam da vam kaže par reći. Volite gospodine, vidite što stvorio. Znači to mi da boravite da ste živi. Kako si uločio ovdje novac? Puno. Puno, pa. Uđi pokazati gdje će šta da stoji tamo. Zove. Daj. Možda. Ristiš. E, samo pazi da ne prolažiš. Nalazimo se u Vado Raskine Grošnice. Ovo je Pekić Dalibor. Preši 1100 km od Kube do Kolumbije. Od Kine. Od Kine. Od Kinu. Od Kine. Od
da se vidim je tako avion, čas ih dola. Nemam koje nas uvijek. Tamo, nisam ti rekao tamo, nego vamo. Opa, zabavite Tanji. Zabavite Tanji. A? Zabavite Tanji. Završi razgovor. Završi se razgovor. Tanja! Čitam knjigu. Čitaš knjigu, kako se zove? Azbuka. Azbuka. Sluši. Uvijeki. Kako je ljubila, jo! Darko, daj ti me zvijek. Pa samo se nalazimo, a? Šipterska kuća, ovo je. Ja, brate, šta smo se... Ule, šta smo sve upravili, ne vremamo na ovaj. Ima još jedan se zanimljivo, Darko? Ima. Si da gledat? Šta će gledamo, bre, šta ima, tu nema ništa. Darko! A. Ko pa, da bi vladno bupa? Darko! Da. Ovo mi je bivša snajka. Ovo je buduća snajka. Za koga bre? Ovo je snajka uopšte. Za Marijana. A, Marijan. Ode! Marijan Krepa. Ivana Krasić kupit će u brak sa Marijanom Jovanovićem za 2 godine. Marijan ide na služenje vojnog roka. Na godinu dana i 2 godine služenje... Kazni. Kada nuk spale? Ja, kjer? Kada nuk odi sinu? Spale to, sine, ja, brate. Srnet! Na šta je? Se da spremila si ija, sine, ja. Ako te ima, pele para. I šta reče ovaj, Gaga? Ništa, ja mu rekla za te cevi, rekla sam tamo u sobu što sudi, ono ti išao tamo nešto pogledao i otišao. Ćemo zadnog? Ste na vašu mora kupit će kod. Kore kupi šampon, vaš mi gledeš išće do dva. Dakle? A ko je cijela mi smo da zbog? Ovo je tihi slot. Ne bi došao, nego si došao da se snimaš. Napravili smo kadar, opasan, jao da... Sad će Marijan slabije da nalazi od vani. Jer ima kasetu kad se oželi i Ivane samo pusti gleda. Dobri. Aj mi kaži što, ja ću da kažem u grupu mi. Nismo ga vidjeli. Ti meni kaži što, ja ću kažem ja. Ovo je Jelena, a ja sam... Ja sam je budući da kažem. Ja sam došao. Snim je pakti na kuću. Snim kuru mali bosta. Dobro, stani, izvadi ga. Čuti pa ide sama kamera ka njim. Evo ga, kup voći. Dobro večer, dobro večer, gledajte ovo nalaz, nima se jedan. Bojnom polju u obadu. Za te? Molim. Za te? Šta ti sada sviš? Šta? Na ti će palo. Pauza. Mane! Ja ovo je! Ja ovo je!
Čita ti si ima. Ajde, jajde. A može, čim, još ti si, samo kamo da. I da padam na kičmu, da. Ne, po nema da sam. Ne, ja bi sam da. E, ajde, radi moj čuno. E. O, sviga ti, sviga ti. Sviga kako ima sad. Ajde. A, ti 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 što treba na glavu. Ti ti stavi mi sviga. Ovako da mi ostaje glavu. Ajde. Pa ti glavu ti ostaje glavu, već ti pogađaš ti glavu. Pogledaj mi nos, bre. A treba li da radim? Gdje je ta riska sve? Jadan nisi. Jo, sjeba te perhan. Jo. Aj poro. Check
Nemo.
Jo, jo. To si bezobrazan seljanka, bi se. Slažem, pa bez zima. O, Darko, ej, snimaj, Darko! Jeste, normalno. Ti te voli Cvetu. Cveta voli Cvetu. Znači, on će voli. Ne boš da razumije. Hvala, ne puši cigara, ne puši. A nema, pa neće se nikom da gleda. Ne, neće. Nema, živ si ja, Darko, pa nemoj da se. Duše ga boli za te. Od agresija, ne ljubo slavim. Aj! Mamu li im jebem u piču? Nemoj mamu. Da malo prećane sad ovo. A što prećane? Koliko je čovjek jako polomio lopatu? I ovaj jašo. Šta da radiš? Tako je suđeno. E, crno. E, vidi ga, novo se ubije. Pao, pređi, pođi. Nima, evo sve će dumre za neki dan. Kako da, kako? Nimi ti mi snajku malo više, u veliki kadar. Ne, tu snajku zove. Sve tu bre, sve tu! Ne, seri! Moj tek seri kod... Darko! Šta je? Jesi bre. Znaš što samo mene da snimaš? A Igor ide za Italiju i neće doći. Izi. I on angaže nas zbog njega. On angaže nas zbog njega. A kad ide za Italiju? Nalazi se! Nalazimo se u džamiju. Evo ga, indijanci ga gađaju. Ovdje rastu banane. I gađaju! I gađaju! O bre! Ali ne bada ga pogode! Ali to sam i ja. Za vas pećela si se zeta i leta. Šramota! Ovdje imamo očvare. O, vidi! Vidi! Jaj! Jel ti kažem? Ali on se uvica tamo. Kamara! Baš pita mi ovo. Ej, kamara! Kamara! Na naroči pesmu za tebe. Zar se stvarno rastaje? Zar se stvarno rastaje? Zar da li je to moguće? Ne pričaj o meni ružno, jer to ne zaslužujem. Ušao je razne strane. Da ga ubaci do glave. Ti si treba kao stanak. Ko? Dezno je stanak. Dezno sam ga, brate, za dve pesme, kjeri. Da smo treba zine jedan rok. Ti je rekord... Zumbariš u glav. Ne, ja tako, tako sam, tako sam. Jepo sam. Ama se snima ovaj makar. Ma ima šta ti, ma se kofa se izgleduje što mi najte. Nike više gaša cigare na ruku ovaj majke. Dođi, bih ti vidjelo. Klicu, ma se te. Ima i ovo, ba ti ti. Ali samo u menu, vati, a nema ovo, ovo, gledaj. Ne, ne, tamo, tamo, tamo. Ja, stoji ti se. Mala, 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 mala! Ajde, nas, ne, ne, ne!
ti zamisli s Maradona. Če ga se mi stavi? Ne, još ti je to. Ne, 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 duše, bebe. Boli se mi gaze. To mi radi. Kamera je bolja. Sveži sam ga stigli. Opa, na pet! Igram kod Đukić, branim kod Mihajlović. Lacio! Lacio! Beže bre, ovo su gledalci neki što upadaju. Beže bre, će mi bilo obezbeđenje da je njega lično, njega. Ovog ovde. Šestico, šestico, kreni se, molim ti šestica. To je taj, ljudi, pogledajte ga, ljudi. Eda, kjez, man! Uuu, sine, faca, šta radi? Probate. Ne prelazite tako, bre, majmo. Ješte, bre? Samo da bi se videla ciganka. Baci svjetlo na sviju, jebate. Baci svjetlo na sviju.